Mi ćemo sada od moje dve drage gošće čuti kako je to danas biti u 21. veku žena preduzetnica. Da li smo se izborile za emancipaciju za koju smo se toliko godina, da ne kažem vekova, unazad i borile, što jeste negde prevashodno i bio cilj ovog praznika. Dakle, odavno smo prevazišli poklone, cveće. To je negde u nekom smislu i komercijalizovano. Pravi razlog zašto smo se mi borile, odnosno zašto su žene počele da se bore upravo na ovaj današnji dan, jeste da bismo se izborile za ravnopravnost. A da li smo? Čućemo od mojih gošća Zrenjaninki, Gordane Božić i Danijela Radovančev, koja nam dolaze ispred Agencije za nekretnine Grasigma. Dobrodošla pre svega u Vikendicu. Drago mi je da se opet vidimo i opet družimo sada evo i ovim lepim povodom. Nemamo neke borbe, nikakve. Mi samo idemo svojim putem. Nama niko nije pre... Vi ste se izborile za sve što ste želeli. Da, ali mi se nismo ni borile, mi smo takve. Puta imam gošću Dragu iz Beograda, Ivanu Davidović, mladu dizajnerku koja je za veoma kratko vreme napravila bukvalno bum od svog brenda Disciplina. Kao da niko, izvini sad što prekidam, ali kao da svako može da se poistoveti sa tim. Apsolutno. Ja imam takav utisak da za svakog nešto znači tako ta disciplina, ali da može svako da je prihvati. Pa iz moje lične nedisciplina zapravo. Znaš, to kad si student, pa ne znaš šta ćeš, pa ne možeš se pronađeš, pa šta bi radio, čime bi se bavio, a opet te tamo oda vuče, a kako sad to ukombinovati zajedno da ide jedno s drugim, nekako mi se ime samo nametnulo. Znaš, tako da sam ja pošla od sebe, kao šta li bi mogla, šta mi trenutno fali i na čemu treba da radim, treba radim na disciplini, ajde da napravimo brend koji se zove tako. E sad, ja znam eto i po sebi koliko radim ovaj posao već preko 10 godina, kad god bi trebao da dođe neko da priča o pravima položaju žena, naročito li tako žena koje trpe nasilje, negde uvek si se ti tu prirodno nametala, što se kaže, jer si zaista jedna figurna ličnost iz našeg grada koja je svim srcem u tome, to se osjeti i vidi, to i pokazuju naravno i rezultati. A da li si ti danas kada staneš eto i na ovaj praznik žena i razmisliš, da li si zadovoljna gde se žene danas nalaze u odnosu na eto? Možda i period čak kada si ti počinjala da radiš. Da ne idemo sad neke velike decenije u nas. Da, pa kada bismo počeli i od tog prvog obeležavanja Dana žena pa do danas, to zaista jesu neki mali koraci, ali su načinjeni. Da tu nije bilo nekih žena koje su spremne da iskorače i da kažu i da svojim primjerom daju podsticaja i podstreka drugim ženama, verovatno se ništa ne bi promenilo do sada.